Nisi sa Marijanom, koja je nivo za tebe i ne bi se ovako kanalila i ne bi se bio, ne, izvini, ne bi se ovako kanalio sa njom i bio nasilnik nad ženama. E, samo početak pitanja, nisam čuo na početku. Pitanje za Marka, da li se i dalje kaješ što nisi s Marijanom, dobro, koja je nivo za tebe i ne bi se ovako kanalio i bio nasilnik nad ženama? Da si bio s njom, razumeš? Da, da, ma ne, ne kajem se više ni za šta. Ovoga, smatram da ni Marijana nije čak u konačnici dovoljan nivo za mene. Ovdje u realitiju bi bilo ok, a najbolje. A za nju? Molim? Je za nju nivo? Šta ti kažem? Znaš kako, u nekim stvarima jest, u nekim stvarima nije. Viki ima dosta osobina koje mi se kod Viki više sviđa što se tiče iskrenosti i ne znam ti nija šta. Marijana ima u nekim ponašanjima, ona ima pogan jezik, ova je ponekad šašava. Imaju one tu plus i minus obje. Tako da se ne kajem ni za jednu ni za drugu, šta god bude bilo i kako god se bude nešto ispostavilo. Hoću samo da kažem, u ovom prostoru, ljudi moji, svako traži najbolje moguće u ovom prostoru za sebe, da mu bude boravak fin, da mu bude lijepo i ne znam ti ni ja šta. Ja sam sve govorio i dok sam bio s Marijanom, niti sam ja šta žalio i kad smo prekinuli, niti sam se nešto trudio više, mene boli briga. Ja radim sve po instinktu, da se kajem, ne kajem se ni za šta, Mila, ni za šta. Sve je tako kako je. Da se moglo bolje uraditi, moglo se, a životati, moglo se mnogo toga poboljšati i uraditi ovako i onako. Nakon svega smo mi svi pametniji, ali da se kajem za nešto, ne. Sve sam radio iskreno, nikoga prvi ne diram, nikoga prvi ne provociram, nikome prvi ne dobacujem, a to što sam ja tempirana bomba pa brzo meni pukne fitilje, sam ne naspan i često gladan, to je druga stvar. Hvala lijepo. Ok. Pitanje za Marka Muškarčinu.